Dobro jutro, Kristina, dobro jutro svim srećnim gledaocima. Ja se nalazim na ulicama grada, pa gde bi drugo u ovom domu, kako ja da propustim prvo javljanje. Na ulicama hladnog našeg grada, trenutna temperatura je -1 stepen i moram priznati da je hladno. Zaista, ova zima kao da još nije ni prošla, proleće je tek došlo, a i dalje je hladno. Tako da mi ovoj zimi želimo da prođe što pre. Maksimalna temperatura, meteorolozi najavljuju do 11 stepeni, danas bit će vedro. Ono što bih ja naveo kao primjer, da trenutno je vazduh kvalitet zagađen, čikica je crven, nije dobro. Ali ono što je dobro, a to je da je svetsko dvoransko atletsko prvenstvo završeno juče medaljom Ivane Vuleta. Ivana Vuleta je ponovo prvak sveta. Sve čestitke njoj i svim našim učesnicima koji su se hrabro borili na ovom atletskom prvenstvu. Armando Duplantis je oborio svetski rekord u skoku vis, tako da zaista se ovo takmičenje završilo na najbolji mogući način. A ono što je takođe obeležio jučerašnji dan, ljubitelji automobilizma mogli su da učestvuju u prvoj trci Formula 1 za veliku nagradu Bahreina, gde je Ferrari dominirao 1-2 za Ferrari. Charles Leclerc i Carlos Sainz su zauzeli vodeća mesta, iza njih Mercedes. Red Bullu se nije dopao taj vikend, oni su u poslednjim krugovima završili trku. U svakom slučaju, vidimo se nešto malo kasnije sa beogradske autobuske stanice, obići ćemo Prokop centar, voz, brzi voz, metro, a nešto malo kasnije posetit ćemo jednu sadnju zajedno sa našim prijateljima sa Šumarskog fakulteta. Uživajte, prijatan vam ovaj ponedeljak, želimo vam puno uspeha u ovoj radnoj nedelji. Vraćamo se nazad vama u studio, Kristina!